baš mi se drugarica, me drugarica, ajde da kažem žargonski, isprozivala. Što kada sam je poslao kako mi izgleda Google kalendar, kaže ona, pa ti čak i svoje privatne obaveze stavljaš, a to je prepuno. Shvatio sam da mi je najlakše da ja lepo sve, apsolutno sebi zapišem unapred, da ja lepo imam ceo plan i program, organizaciju, kako i šta, jer onda ne dolazim u situaciju da nešto zaboravim, da nešto na vreme ne spremim, da nešto ne uradim i prosto produktivnost podiže na najviši nivo, management, ajde da kažem u jednoj reči, management.